Ivica Dačić je rekao, hoću da pobedim sve. Pa možda u Zvezdama Granda, a? Slobodan Veličković, Cecin tata, kandidat je za predsjednika opštine Žitorađe. Ali je rekao da na promociji neće pevati njegova ćerka. Međutim, i zašto bi? Pa ima u Žitorađi i drugih pevača. Ministar prosvete Žarko Obradović kaže da će Ivica Dačić u maju pobediti. I ja nisam znao da Ivica ide na pesmu Eurovizije. Majke mi, podiđe. Ivica Dačić je rekao da sa Demokratskom strankom može da se dogovori za 5 minuta. I dogovorili su se dok si rekao Miljacka. I Ivica Dačić je nedavno pevao Miljacku sa Halidom Bešićem. Halidu se pesma toliko svidjela da je posle toga počeo i sam da je pevao.